Ćao! Danas ću vam pokazati kako da prepoznate lažni Samsung Galaxy S7 smartphone. Hajde da krenemo. Ok, krenimo prvo od kutije. Prvo što vidimo na kutiji je natpis Samsung Galaxy S7. Tako izgleda i kod pravoga. 32 GB White Pearl, to izgleda najnormalnije. Kada okrenemo kutiju, vidjet ćemo sve obične specifikacije kao što su i na originalnom Samsung Galaxy S7 telefonu. Kada pogledamo kutiju sa strana, nema nikakvih informacija, osim sa desne strane vidimo da piše White Pearl, to jest boja telefona, i vidimo gde se kutija otvara. Kutija je malo oštećena, ali dobro, nema veze. Kutija se otvara na magnet, kao što vidite sa strane. Kada otvorimo kutiju, tu je odmah telefon. Prvo što vidimo na telefonu je da nema nikakvu foliju koja bi se skinula. Na vrhu telefona vidimo logo, kameru, zvučnik, senzore i LED svetlo. Tu je ekran od 5 inča. Dole je home dugme i ovdje su dva dugmeta koja se trenutno ne vide. Kada pogledamo donju stranu, već uočavamo prvu stvar. Mesto za punjač uopšte ne treba da izgleda ovako. Ovdje je mesto slušalce, to je normalno, zvučnik, mikrofon kao i na originalnom Samsung Galaxy S7 telefona. Kada okrenemo telefon sa strane, tu su dugmat za pojačavanje koje izgledaju najnormalnije. Gore je još jedan mikrofon i mesto gdje će se staviti SIM i micro SD kartica. To izgleda najnormalnije. I sa druge strane tu je mesto za gašenje i paljenje telefona. Kada okrenemo na ovu stranu vidimo tu su kamera, LED svetla, Samsung logo i tu je ostala informacija gdje je proizveden telefon. Kada pogledamo u kutiju vidimo tu je obična plastika na kojoj se nalazi telefon i onda vidimo ovo, to su informacije o telefonu. Informacije se nalaze u ovom kartonu i ovo je jedino što se dobije od informacija, kako upaliti telefon, gdje staviti kartice i sl. To nam sada ne treba. Kada pogledamo ispod vidimo Samsung punjač koji ovako i originalno izgleda, kabel koji ovako i treba da izgleda, a uočavamo da nigdje nema OTG priključka koji služi kako bismo u telefon priključili miš ili tastaturu ili različite USB komponente. Kada pogledamo slušalice, one uopšte ne treba da izgledaju ovako, već treba da budu u maloj kutijici koja stoji ovdje. I kada ih malo bolje pogledamo, vidimo da su jako loše napravljene, kao što vidite ova se već raspala i uopšte nemaju onu gumicu koja se stavlja na njih. Tu je dugme za pojačavanje i to, mikrofon. To je sve što se nalazi u kutiji, ispod nema ničega drugog. Eto, već smo uočili par stvari kojima se ovaj lažni Samsung Galaxy S7 razlikuje od originalnog. A sada pređemo na telefon. Telefon se pali sa desne strane, držimo dugme. Sada ću malo ubrzati snimak dok se on ne upali. Evo, telefon se upalio, kada pogledamo izgleda kao originalni Samsung Galaxy S7 telefon. Tu su aplikacije, kamera, sve što nam je potrebno i dole imamo mjesto gdje nam se nalaze sve aplikacije. Prva razlika koju uočavamo je ovaj meni se menja tako što idemo prstom levo ili desno, a na originalnom telefonu idemo gore i dole. To je razlika koju vidimo. Gore piše koliko je sati, koliko imamo baterije, mreža. Hajde prvo da uđemo u podešavanja, da odemo u informacije o telefonu. Kao što vidite, nigde nema informacija, ne možemo da ih nađemo, informacije o telefonu, koliko ima RAM-a, koji procesor koristi i grafičku.
to negdje ne može se nađe i ovdje vidite da je lako promijeniti ime telefona, tako da tu možemo napisati šta god hoćemo. Kao što vidite, to možemo napisati šta god hoćemo, a kada klikćemo na verziju Androida, izađe nam ovo veliko slovo K, što ne treba da bude, već treba da se upali jedna mala igrica i ovo baš podsjeća na Android KitKat verziju, ali dobro. Čudi me da ova dugme od dole rade, osvetle se kada kliknemo na njih. Ovo služi da se ide unazad, a ovo da ugasimo aplikacije koje su nam upaljene. I ovo dugme je malo nakrivljeno ako ga vidite, ali dobro, to se skoro ni ne uočava. Inače, dugme radi kad ga pritisnemo. Hajde da uđemo u kameru da vidimo kako će kamera izgledati, da vidimo da li zapravo, kakvu kameru ima zapravo. Ok, kada odemo u podešavanja, kako bismo promijenili rezoluciju slika i snimaka, vidimo da je najveća moguća rezolucija slike 5 megapiksela, što je jako loše zato što na originalnom telefonu imaju čak 12 megapiksela, a kada odemo u video rezoluciju ni ne možemo da je menjamo, samo možemo da stavimo nisko, visoko, lepo i tako da nigde ne piše koja je zapravo rezolucija telefona. Možemo menjati još neke različite opcije. Kao što vidite, slike malo su mutne, ne znam kako vidite, ne može baš dobro da se fokusira. I video snimak je dobar, ali video je mutan. Kao što vidite, jako je loše fokusiranje, skoro kao i da ne radi. Kao što vidimo, ovaj telefon izgleda kao da ne može da se fokusira, a evo par snimaka i slika da vidite kakve slike, to jest kakvu kameru ovaj telefon ima. Kada kliknemo na ovo dugme, otvori nam se jedan meni u kome možemo da menjamo razne vrste snimanja, od kojih sve rade osim ovog koje uopšte ne radi, a ovo sve ostalo sam isprobao, radi panorama, beauty i ostalo. Evo, ovdje sam skinuo jednu aplikaciju da vidimo informaciju o telefonu, da saznamo kakav je, da vidimo. Kao što vidite, procesor je quad-core, što nije ni slično originalnom Samsungu, ali bar su se potrudili da stave neki dobar procesor. Evo vidite grafičku. Ovdje piše da je ekran veličine 6 inča, što uopšte nije tačno. Vidite rezoluciju, nije ni približna, a RAM memorije ima skoro 2 GB, što mi isto iznenadilo da su stavili na ovaj telefon. Ovdje piše da je u telefonu ugrađeno 1,35 GB memorije, ali kada odemo u podešavanja i onda odemo u memoriju, vidjet ćete da ovdje piše da ima 32 GB, ali to uopšte nije tačno kako ja vidim. Kada odemo u sistem vidimo da je tu Android 6, baterija je ok, dosta dugo traje, probao sam je i tu su se potrudili i samo vidite ovaj senzor jedini, evo ima i za svetlost senzor, ima i za daljinu.
Čudim me da su stavili bar neki dobar procesor i RAM memoriju, ali ipak ovo je kopija. Sada ćemo da odemo u aplikacije za merenje srca i koraka, otkuća srca i koraka i da vidimo koliko je on zapravo ispravan, da vidimo koliko puta nam kucne srce u minutu. Ovdje to treba kao da se meri, ali kako kad ja mislim da ova kopija uopšte nema za merenje. Da vidimo. Kao što vidite, ispiše da meni srce uopšte ne kuca, što uopšte nije tačno, kao što vidite. Da vidimo, ovdje je koliko pređemo koraka. Evo vidite, kada pomeramo telefon, on broji korake kao da mi trčimo. Kao što vidite, telefon se posle nekog vremena, ekran mu se ugasi, ali evo vidite, izgleda kao da sam trčao, zapravo nisam se ni pomerio, ali dobro, eto, bar nešto radi. A i nešto sam primetio, ove dve aplikacije, S-Health i Healthcare su zapravo jedna te ista aplikacija, vidite kad uđemo ovdje i kada uđemo u Healthcare. Znači Healthcare samo meri srce, ali verujem da možda ima i neke druge opcije. To je zapravo jedna te ista aplikacija i kao što vidite, aplikacije možemo da gasimo ovdje. Kao što vidite, vreme uopšte nije tačno, sada uopšte nije toliko sati. Da vidimo kada je, za koje vreme je namešten ovaj telefon. Kada odemo u datum i vreme, vidjet ćemo da je vremenska zona nameštena za Kinu. Tako da se vidi da je ovo kopija, iako se Samsung telefoni proizvode u Koreji. Ostale aplikacije rade savršeno. Kao što vidite, sve je dobro. Sada ćemo da isprobamo da li zapravo slušalice rade. Snimio sam video kako lupam rukom od 100. Ove slušalice izgleda nešto ni ne pašu. Koliko god je ovo guro, on ih ne prihvata kao da nisu uključene. Sad ćemo da uđemo. Taj video sam lupao da vidimo da li radi, ali ne vjerujem zato što se ovo sve raspada, kao što vidite. Ne vjerujem ni da su prave slušalice. Video, sad ću da ga pustim. Kao što vidite, iz slušalica se čuje nekakav zvuk, ali jako je loše, ne bih ni da pokušam da ih stavim u uši, a zvuk sa telefona je ok. Evo sad ćemo da isprobamo još jedan video da vidimo kako se čuje. Eto, kao što ste vidjeli, jako je, video skoro ni ne ide, ali eto, baš ste čuli kakav zvučnik ovaj telefon ima. Telefon je, eto, ok, čudi me da su se bar toliko potrudili da išta urade s ovim telefonom, ali telefon je dobar za korišćenje, neko ko se ne razume u telefone neće ni primetiti šta mu nedostaje. I čudi me da su uopšte išta potrudili da ga iskopiraju, LED svetlo radi, evo sad ću da ga upalim. Iako fali jako puno aplikacija, na primjer za muziku, za svetlo, evo sad ću da uslikam sliku, vidjet ćete da radi. Radi, ali je jako slabo.
Eto, to je bilo to za ovaj video. Potrudite se da vas ne prevare s ovim telefonom. Ako jako malo košta, onda je vjerovatno prevara. Kao što vidite kako sam slušalicu dobio. Eto. Raspadaju se. I ovo dugme ne znam ni da li radi za zaustavljanje, nisam ni isprobao. Eto, to bi to bilo za ovaj video, nadam se da vam se svidjelo, pokušajte da vas ne prevare. I eto, to je to. Ćao!